Planinarsko društvo Preslav Međunarodni dan planina obeležio je predavanjem đacima u Niškoj osnovnoj školi Car Konstantin. Cilj je da se animira što više mališana da izađu na teren i bave se planinarskim sportom. Prva akcija je bila prošle godine na Crnom kamenu iznad Niške banje, gde su deca bez ikakvih problema savladala stazu od 12 km, kaže Miroslav Dokman, predsjednik Planinarskog društva Preslav. Planinarstvo će ovoj deci kojem smo održali predavanje pomoći da lakše izađu na prilično izazovan životni put. Neka se deca usude da zamisle, to je prvi korak. Oni su jako dobri, zlatni, bili su sa nama pre nekog dana kusači. Za većinu njih to je bilo prvo planinarenje, možda i prvi izlazak u prirodu. Videli smo njihovu reakciju, videli smo koliko su raspoložno došli na ovo predavanje Planinarskog društva Preslav. Biće od njih i velikih planinara i velikih ljudi, ali planinarenje samo po sebi je sport gde svako ko se njime bavi pobeđuje. Đaci ove škole imali su prošle nedelje priliku da učestvuju u usponu na vrh Kusača iznad Sićevačke klisure. Pa da, prvi put ovako puno i mnogo mi se svidelo. Bilo je prelepo kad smo stigli i mnogo mi se svidelo. A šta je to što ti se najviše svidelo? Kad smo stigli na vrh i pogled je bio najlepši. Najviše kad smo stigli na vrh, isto i pogled bio prelep. Stvarno mi se sviđa gde sam sve prošao. Sve mi se sviđa. Volio bi da odem na neke isto druge planine, da planinarim. Tako. Planinarsko društvo Preslav će i u narednom periodu organizovati ovakva predavanja i u svoje društvo primati i one najmlađe, kao i njihove roditelje. Selo Vrmđak u Soko Banje je naredni izazov za sve osnovce.